Ponedeljak na Una televiziji. Dnevni magazin popodne u 17. Domaći film Ma nije on takav u 20:15. Večernji šou Dobro veče sa Andrijom u 21:45. Nodol sadrži moćnu kombinaciju kolagen, hodroitin, hijaluronsku kiselinu, kurkumu i vitamin C. Nodol kolagen ublažava bolove i ukočenost. Novi ponedeljak, nova akcija! Samo u Lidlu od ponedeljka 25. novembra. Sveže Royal pljeskavice XXL, 1 kg, 589,99. Limun, 1 kg, 99,99. Baroni čajna kobasica, 600 grama, 429,99. Lidl, jednostavno bolje, povoljnije. Tvoje da se smeješ i raduješ i uživaš u slobodi. A Wiener štediš osiguranje te u budućnost vodi. Život je suviše lep da ne bi bio osiguran. Investiraj u osiguranje života uz izbor investicionog paketa. Novogodišnji praznici su pred nama, a kupac koji ne želi da ode je i dalje u Džambu. Danas su mu se pridružili i rođaci. Predstavnici Džamba su poručili da za Božić svako treba da bude sa svojom porodicom. Džambo, za sve što vam treba i što niste znali da vam treba. Jesi kupila nešto za psa? Pa još lampica. Prvo, kafica. Hajde da nekada imamo vremena i za sebe. Sve nas spaja i miris i ukus. Grand Kafa. Prepustite se napetosti trilera Neko drugi Guillauma Mussea. Najprodavaniji francuski bestseller sada je dostupan na vulkani.rs i u svim Vulkan knjižarama. Otkrivanje istine nikada nije bilo uzbudljivije. Da li je bolje imati više ili manje igračaka? Najbolje je imati više za manje. Samo sada u Pepku mogu da kupim 3 igračke poznatih brendova po ceni 2. Požurite i uživajte koliko god želite. Praznici baš po mom. Pepko, praznici po niskim cenama. Crni petak u shopping centru Stadion od 29. novembra do 1. decembra. 3 dana dobrog šopinga uz specijalne popuste i bogat program za celu porodicu. Očekuju vas kreativne, interaktivne i slikarske radionice, dečiji izazovi koji daruju sjajne poklone. Ne propustite priliku da budete deo ovog uzbudljivog događaja. Čekamo vas na dobro poznatoj adresi Zaplanjska 32. Više na stadionshoppingcenter.rs. Novi početak se nekada desi jer ga mnogo želimo i sanjamo, a nekada se desi neplanirano jer nam je potreban. Kako bi svaki novi početak bio što lepši i udobniji, tu je Simpo nameštaj, da sa vama kreira mesta gde nastaju najradosnije uspomene. Simpo, za generacije koje ostvaruju svoje snove. Ne propustite koncerte koji se pamte. Za ljubav. Zbog velikog interesovanja Sergej Četković u Sava centru i 14. decembra. Ulaznice u prodaji na affinity.rs i Moj kiosk prodajnim mestima. Ovo je zov predaka. Moj je posao da dovršim njihovo delo. Vajana 2 u bioskopima od 27. novembra. Sinhronizovano i titlovano. Karte u prodaji. Nodol sadrži moćnu kombinaciju kolagen, hodroitin, hijaluronsku kiselinu, kurkumu i vitamin C. Nodol kolagen ublažava bolove i ukočenost. Naš zadatak je da... Naš zadatak je da vas ova emisija zabavi. Zato biramo teme koje su istovremeno i važne i zabavne. Stvarno se trudimo da budemo u toku sa svim dešavanjima koje nam se mešaju u život, a ima ih dosta. Volimo da se takmičimo kako to je inače bio u muško-ženskim odnosima. Svakog dana, odmah posle posla. Tu smo tačno u 17 časova. I gledamo se popodne. Dnevni magazin popodne. Radnim danima u 17. Una TV. Prijatelj emisije Grand Kafa. Brzi kurs španskog na Uni. Una chica muy hermosa. Mnogo lepa devojka. Telenovele ponovo u modi. Uskoro. Una TV. Svi
već dobro znate da se u emisiji Podne bavimo temama aktuelnim za čitavo društvo, za političku scenu, za svakodnevni život. Ali u centru nam je ovaj put novo lice Una televizije. Nastavljamo da vam donosimo informacije i da otvaramo dijaloge, a naše centralne teme ne smete propustiti. Bojana, dobrodošla nam u tim. Nadam se da si spremna za naše Podne. Hvala ti, Marijana, i tekako spremna da svakog radnog dana uživo iz studija Una televizije otvorimo novu temu sa našim gostima. Marijana Tabaković i Bojana Bojović. Radnim danima u 12. Info magazin Podne. Una TV. Njegov talent je masaža. Ko bi to rekao? Ja. Prvo ćemo da se opustimo. Nemoj, molim te, tako jako. Šuti, bre, budalo. Onda ćemo da se ogolimo. Sve što kažete ovdje ostaje između nas. Catering me je, recimo, kasnio je. Ne znam, gde ćemo na more. Mačka mi nešto šepa. Malo lepa reč. Vi ste toliko talentovan čovjek. Slušaj, malo Lepa Lukić. Lepa Lukić je mom čaletu odnela 2000 maraka u Beču na pokeru pre 30-40 meseci. Rekao mi čale. Potrebne su ozbiljne pripreme. Ja sam sanjao na albanskom i bacao sam noževe sa 10 metara u drvo. Da bi se preživelo ovo roštiljanje. Želim da se zahvalim što si me pozvao u svoju emisiju. Nisam po običaju kasnio jer znam da ti je ovo jedina prilika da se ne vratiš nazad u Nikšić. Ljudi koji, recimo, jedu suvu hranu, imaju problema. Jel ima nešto protiv zatvora? Ima nešto. Dobro veče sa Andrijom. Gost Sergej Trifunović. Večeras u 21:45. Una TV.